Haos u Beloj kući. Miljana Kulić nakon svađe njene majke Ivana Marinkovića nije mogla da dođe sebi. Kad sam ostala u drugom stanju, imala sam veliki problem sa ocem, sve dok se nisam porodila. Nije mogu da se pomiri sa tim, da ne pričam sada gluposti, priznala je Miljana. Ali ti si bila u realitiju, prekinuo je Zola. Jesam, promrmljala je Miljana. Mama, molim te kao Boga, prekini da pričaš više o ovoj temi, sve me to potresa, stalno govori da nisam normalna, govorila je Miljana. Ma pusti ga, on je bolesnik, lečen je alkoholičar, ološ. Viknula je Marija. On uživa u svemu ovome, kukala je Kulićeva. To samo on kaže, svi znaju da si se promenila i da si sjajna majka. Bitno je da si živa i zdrava i ja ću celog života pomagati ne oko Željka nego oko svega. A ti care sad treba da komentarišeš, rekla je Marija.